Moje ime je Jelena Cice, dolazim iz sertifikacionog tela Quality Austria Centar. Moje ime je Ivan Pribićević, dolazim iz sertifikacionog tela TMSCE. Želimo da vam predstavimo predmet Sistem menadžmenta kvaliteta na kojem učestvujemo na realizaciji nastave uz profesora Jovana Filipovića i Mladena Đurića. Fokus ovog predmeta je najpopularniji standard ISO 9001 koji sadrži zahteve koje bi kompanija trebalo da ispune kako bi unapredile svoje poslovanje. Zahtevi ovog standarda primenjeni su na proizvodne i na uslužne organizacije, od kojih je preko 1 milion sertifikovano u cilju potvrde svog sistema menadžmenta kvalitetom. Teme koje obrađujemo na vežbama, između ostalog, su zainteresovane strane organizacije i njihova očekivanja, liderstvo, menadžment rizika, menadžment procesa, znanje organizacije, nabavka i mnoge druge. Kako bismo vam što bolje približili zahteve ovog standarda, kroz radionice realizovat ćemo simulacije koje studenti rade timske na realnim primerima kompanija. Tokom vežbi koristimo radionice u kojima spajamo praktične primere iz našeg iskustva sa teorijskim znanjima i alatima kako bismo vas što bolje pripremili za vaše buduće poslovne izazove. Očekujemo vas na našim vežbama.